Ćao svim ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što vidite u GTA 5-ici smo. Htio sam nešto da vas pitam, da li ste vi nekada vidjeli ovaj auto od Franklina da se pojavljuje na mestima gdje ne bi trebao da se pojavljuje? E pa, danas ćemo baš to da proverimo. Koristit ćemo ovaj mod i trebao bi negdje da se pojavi taj auto od Franklina. Sad, da li će da nas napadne, nemam pojma, ali ne znam zašto se to dešava. Trebao bi ovdje negdje da se pojavi sad. Malo ćemo da odemo malo dalje od naše kuće i od našeg auta i vidjet ćemo da li će kao da se pojavi na mjesto gdje ne bi trebao da bude. U stvari sad ćemo da se vratimo mi nazad zapravo. I evo nas ljudi, vraćamo se nazad do Franklinove kuće i auta ja ne vidim na mapi i nema ga ni ovdje ljudi. Auta apsolutno nema. Nema ga ni u garaži. Gdje bi mogao da nestane taj auto ljudi? Ja ga nisam uopšte nigde odveo, gledajte, nema ga ni na mapi nigde. Trebalo bi da postoji kao zelena oznaka za auto, ali nema ga nigde, ne znam što se dešava. Čekaj, možda treba da se sponuje ponovo, ne razumem. Okej, ljudi, uzeli smo drugi auto da pokušamo tako i na mapi, sada ja mislim da vidim auto i tu je. Sada se sponovao. Sada, pošto smo u drugom autu, ovaj naš Franklinov auto bi trebao kao da bude ljubomoran ili tako nešto i da pokuša da uništi ovaj auto. Da, to je apsolutno tačno. Gledajte kako me juri ovaj auto. Zašto me juri? Gle ovo. Čekaj, zašto me juri Franklinov auto? Gle ovo, hoće da me uništi. Gledajte šta mi, koliko štetu mi je napravio na ovom autu. Beži bre od mene. O, slučajno, izvini životinjo, jelen ili šta god da je. Opa, malo sam više skrenuo sa puta, boga mi je i taj auto. Ne mogu ni da ga uništim, gle ovo, rokam ga, ali ništa se ne dešava, ljudi. O, polako, dobro je. Znate šta, možda samo da pokušamo da pobegnemo od ovog auta, jer ovo je nenormalno. Jao, nisam video ovog. Okej, jel ima nekog vozača tu? Nema, vidite, auto nema vozača uopšte i on me juri, što znači, beži bre, gledaj ovaj šta radi. Okej, nema vozača u Franklinovom autu, a auto sam juri. To ne znam kako je to moguće, i gledaj, vozi u natraške, evo ga, okrenuo se, pravo, ne znam kako se ovo dešava ljudi, ali gledajte kako me juri auto bez vozača. Okej, mislim da bi trebali samo da pobegnemo što je pre moguće, nekako da ga zabijemo u drvo ili u neki auto, ali ništa, sve izbegava, ne, još jedan jelen! Onda ću ovdje da mu pobegnem, mislim da ga ne čujem više iza mene, to je to, nadam se da ga nema ga. Uspio sam da pobegnem od tog ukletog Franklinovog auta, ljudi, nekako sam uspio da pobegnem, dobro je. Mislim da bi trebao da izađem jer će ovaj auto je skroz otišao, glega. Okej, samo izađi Franklin, samo izađi. Dobre, preživjeli smo najgore ljudi. Preživjeli smo taj glupavi ukleti auto, ne znam ja šta je to. Nema ga? Vjerovatno ga nema. Dobre, preživjeli smo, ali sigurno nismo pobegli. Sigurno će da nas traži taj ukleti auto, a mi ćemo da budemo sad spremni. Naravno, nema šanse da budem spreman, gle ovo, ne mogu da ustanem. Šta je bre ovo? Gle, ne mogu da ustanem ovo. Ne mogu da ustanem, lagno. I šta da radim sada? Molim te, me mani, evo ga, teleportovao sam se, ali ne mogu da ustanem. Dobro, neće da me ubije, lagno. On hoće da uđem valjda u taj auto. Taj ukleti auto hoće da uđem u njega, u auto. Ne razumijem šta se dešava ovde. Okej, prestao je da me gazi. Jel ja trebam da uđem u njega? Jel ja sad trebam da uđem u njega? Možda bi trebao stvarno da uđem. Gleda. Gle, rokam ga, ništa mu se ne dešava. Ja mislim da ne prima nikakav damage. Okej. Ovaj auto sam vozi. Okej, da ugasimo prvo ovo. Okej. Ovaj auto sam vozi, gledajte vi ovo. Sam vozi. Mislim da se zaglavio, ej! Ej, ljudi, pomagajte mi, ljudi! Okej, nema šanse, zaglavio se auto. Kako se zaglavio ovdje, u nekom blatu? Da, ne može, čekaj, ja da pokušam da okrećem, ali nema šanse, ništa se ne dešava. Okej, ljudi, znate šta? Napustit ćemo ovaj auto. Možda,
Da ga uništimo. Da li da ga uništimo? Evo ti bomba jedna, glupavi auto. I to je to, eksplodirao je. I to je kraj ukletog automobila. Au! Čekaj, gde je nestao? Nema ga. Ladno je nestao taj auto. Čekaj, je li eksplodirao pa je nestao ili je samo nestao? Jel me ti zezaš? Kako je... Gde je nestao? Molim. Okej, ovo je dosta čudno, ljudi. Ovo je već jako čudno. Možda je nestao. Ajde mi da nađemo neki drugi auto. Mislim da nećemo više da ga viđemo. Daj mi taj... U stvari ne, ovo je jako loš auto. Ovo je jako loš auto, ali... Evo ga brži! Daj mi taj. Daj mi taj, gde si pošao, ej! Ipak ćemo mi pešaka, ljudi. Idemo što je više moguće da nas više taj... Da taj auto ne može da nas pronađe. Eno ga tamo. Eno ga tamo, taj Franklinov auto, ladno. Evo ti. Evo ti sad, jedi metke! Nema šanse, ne mogu da ga uništim. Ne mogu, on je besmrtan izgleda ili... Ne znam ni ja što mu se dešava. Okej, beži gore samo. Nadam se da ovde ne može da stigne auto. Wow, jel moguće, ima klona. Gle, ima klonove. Zašto me pratiš, ej? Da li da uđem u njega? Možda da uđem stvarno u njega. I? Šta sad? Jel će ja se sam pokreće? Da, hoće. Sam se kreće. Ljudi, ja uopšte ovo ne vozim. Kao što vidite, ruka mi je ovde. Kontrolišem samo miša. I to je to. O, gle, policija. O, čao policija, upomoć, ja sam otet. Ništa od policije, ništa od policije. Ljudi, ajde da vidimo gde će da nas odvede ovaj auto. Nadam se nedaleko, nemam pojma gde može da nas odvede. Ali ajde da budemo tu, da vidimo gde će da nas odvede. Inače, on me vozi, ja ne vozim sad ništa. Vidite, ja uopšte tastaturu ne kontrolišem. Sam ne vozi. Tako da, ne znam gde ćemo da stignemo. Nemam pojma. O, ovde je još neki auto. Čekaj, da izađem? Da li da izađem ja sad? Okej, stao je. Verovatno bi trebao da izađem i da uđem u ovaj drugi. Ne razumem šta se dešava ovde, ljudi. Da uđem ovde. A, ovo je moj pravi auto, kao što vidite na mapi. Ovo je moj originalni. Ladno, klon mog Franklinovog auta me je doveo do originalnog auta koji je stvarno moj. Ja ne mogu da verujem šta se dešava. Jel stvarno ovaj auto toliko ljubomoran? Jel ovo moguće? Okej, poslije ćemo da pokušamo još neke stvari, pokušat ćemo da uništimo ovaj auto, tako da ostanite do kraja. Inače da, opet ja ne vozim ovo, uopšte ne vozim. Auto me sam vozi, na autopilota je uključen izgleda. Sam me vozi, gledajte kako dobro vozi, brate mili. Apsolutno sve izbegava, jel me zezaš da autopilot ovako dobro vozi? I da, kao što vidite, stigli smo do kuće od Franklina, jel da? Jeste, da, stigli smo do kuće. To je to. Auto nas je dovezao ladno do kuće, gle ovo. Okej, izlazi odmah, Franklin. Dobro. Auto ti sedi tu, ja ću da odem do kuće. Ajde da se pravimo da ulazimo u kuću. I sad ćemo nekako da pokušamo da pobegnemo od tog zlog ukletog automobila. Gle kako gleda tamo, kako je jezivo. Čekaj, jel tamo ja vidim helikopter? Tamo vidim helikopter, ljudi. Okej, idemo po njega. Idemo odmah po ovaj helikopter, idemo gore i nadam se da... Au, brate, ali sam se zabio. Dobro, da, baš boli. Franklin je također rekao da boli. Verujem, Franklin, da ovo boli jako. Slušaj, idemo odmah do... U ovaj helikopter. Idemo gore. Valjda u vazduhu taj auto ne može da nas prati, jer automobili... Ne mogu da lete, valjda, u GTA 5-ici. Ja se iskreno nadam. Čekaj da pokušam da ga uništim. Gde... Gde, evo ga, tu je negde, ne mogu lepo da kontrolišem ovaj helikopter. Okej, idemo odavde, idemo definitivno odavde. O, ovde ne može da me uhvati taj auto. Ja se barem nadam da ne može, gledajte koliko smo visoko, kako auto može da stigne do ovde. Ne može, mi smo mu pobeglila. Jel ste videli kako se lansirao ka meni? Jel me zezaš? Gle, leti. Ej, sad ću da ga rešetam sa ovim mitraljezima koje imam. Brate mili, zašto tako leti? Gle, prati me. Prati me u vazduhu. Jel ti mene zezaš? Zašto se to dešava? Gle ovo, ladno leteći auto. Čekaj, neće valjda moći da me... Da me sruši dole. Valjda ne želi da me ubije. Ovaj auto, ali zato želim ja njega da ubijem, ljudi. Ovo je neverovatno. Se kontrolišem, više oštetio mi je helikopter. Okej, moramo da izađemo odavde, moramo da izađemo odavde. Moramo da izađemo, ljudi.
ali ako izađem, mislim da će odmah da me napadne. Okej, okay, izlazimo sa druge strane. E sad ne može valjda. Ne, ne opet. Okej, okay, izvukao sam se, dobro, izvukao sam se. Glupavi auto, nećeš ti mene više da pratiš. Kako je moguće da me prati u vazduhu? Okej, okay, idemo gore. Idemo gore, valjda neće više da me prati. Ma jok, i neće, samo čeka trenutak. Okej, okay, daj mi neki auto, daj mi taj auto da bežimo odavde. Imam ideju još jednu, a ta ideja da odemo u military base. Znači u vojsku, gde su tenkovi, helikopteri, sve te opasne stvari. Tako da idemo odmah tamo i valjda će neki tank da uništi taj naš... O, udari me! Idemo tamo i valjda će neki tank da uništi ovaj ukleti auto, ljudi. Tako da vidimo se kad stignemo do tamo. Ljudi, stižemo polako do te vojne baze. Polako, ali sigurno. Čekaj, gde je? Tu je još malo. Da, blizu smo, blizu smo. Samo da me ne uhvati ovaj glupavi auto. To je to, to je to. Ovo, prevrnuo se, odlično. To je to, ulazimo u vojnu bazu, ljudi. I ovaj auto nas prati sve vreme. Policija uopšte neće da me juri, molim. Zašto me ne juri policija? Okej, možda znaju... U, evo ga tank! Znate šta, uzet ćemo tank, uzet ćemo tank. Ovako, polako, stani tu. Jao, i glupavi auto, sad će da me zgazi. Čekaj, teleportuj se. Molim te, izađi sa druge strane, molim te sa druge strane. Odlično, tako, sa druge strane i ulazi u tank pre nego što me ovaj auto ne uništi, to jest pre nego što me zgazi, to je to, upadaju tank. Izbaci tog vojnika, bre. O, sada imamo tank, ljudi, sada je vreme da uništimo ovaj auto. Odmah ćemo da ga pucamo, to je to. Zašto neće da eksplodira? Naravno da se zalete odmah u tank. Čekaj bre, moramo da uništimo nekako ovaj auto. Ajde, pucaj! Gle, ovo, ne mogu da ga uništim. O, zgazio sam ga i ništa mu se nije desilo. Ladno sam ga zgazio i ništa mu se ne dešava. Da ti mene zezaš, šta? Od čega je napravljen ovaj ukleti auto? Neki demon je ušao u njega, ili? Gle, ovo. Možda ovako da ga ostavim, ili? Gle, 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 što gura tank, brate mili! Gle kako me gura! Glupavi auto, okej, stani! E, sad ćemo da ga ostavimo ovako zgaženog. To je to, ja mislim da je ovo to, to. Više ne može da se pomeri! Okej, to je to. Mislim da je to, to. Sad je vreme da izađemo i da porokamo ove vojnike. Jer, ne znam, o, gle, rokaju me. Da, ovaj auto je izgleda sad zaglavljen ovdje ispod tanka. Ega auto! Skroz si zaglavljen, glupavi automobil ukleti. Ko me bre roka? Odakle me rokaju, ej! Od desno? O, evo ga. Dođi ovamo, vojnik glupavi, to je to. To je to. Ljudi, mi smo uspeli da zaglavimo ovaj auto. Valjda više neće da nas juri, da nas gazi ili šta god. Evo, zapalili smo i ovo gorivo. To je to, gledajte, skroz je uništen ovaj auto. Nema šanse više da se vozi, jel da? Ja se barem nadam da ne može. Ček, imam flamethrower ili nešto tako. E, ima molotov. Ima molotov, to je to, sada ćemo skroz da ga zapalimo. Nećeš ti mene više da juriš, glupavi automobil. Okej, ljudi, to je to, ali čekaj. O ne, krenula je policija da me juri, ljudi, imam 4 zvezdice. O ne, rokaju me sa svih strana, moram negde da se sakrijem, moram da se sakrijem negde. Ili možda da uđem u auto, gledajte, teleportovao sam se, molim te, radi. Lansirao je tank, bukvalno sam ušao u ovaj auto, gledajte kako, na šta liči. Ali je... Iz nekog razloga, besmrtan ovaj auto, gledajte, uništavam i, mislim ne uništavam tank, ali sam se zakucao u tank i kroz eksploziju niko mi ništa ne može. Ovaj auto je nenormalan, jeste da je pokušavao da me zgazi, ali izgleda da nije hteo da me ubije, on hoće samo da me zaštiti. Da si hteo da me zaštitiš, zašto mi nisi vezao pojas automobilu ukleti, moram da uđem ponovo u njega. Šta se dešava sa automobilom sada? Šta se dešava sa ovim automobilom, ja mogu da letim, o ne. Mogu da letim definitivno, ali sam opet zaboravio da se zavežem. Ljudi, uvek vežite pojas. Uvek vežite pojas, daj mi auto, daj mi auto. Ne beži od mene sad, molim te. Nemoj sad da me zezaš, daj mi da uđem u tebe. Kako me zeza sad ovaj auto, zašto mi ne daš da uđem u tebe, ej, zašto bežiš? Izgleda se naljutio, izvini za sve. Izvini, molim te, izvini. Eh, to je to, izgleda mi je oprostio, ljudi. Okej, možemo da letimo sa automobilom i sad možemo da pobegnemo lagano od policije, pogledajte ovo. Ljudi, ovo je nenormalno, gle. Jel moguće da ovaj auto može, da ovaj Franklinov auto može da leti? Jel ti mene zezaš? Okej, to je to, pobegli smo od policije, evo, gubimo zvezdice. Ljudi, idemo direktno do naše kuće, jer ovo danas što se sve desilo je neverovatno čudno, neverovatno stvarno. O, brate mili, da li ste vi nekada vidjeli ovakav auto? Da li vas je neki auto u GTA 5-ici pratio? Ako jeste, pišite mi dole u komentarima. Jel možemo
da udarimo avion i proleteli smo odmah pored. Oh, mnogo je brz, mnogo je brz, mnogo je brz, nema veze. Ajde mi da se vratimo do Franklinove kuće sada. Sad imamo i auto i sve, sad je valjda ovaj auto dobar. Sad znamo da ne koristimo nijedan drugi auto, ljudi. Jer ovaj auto je najbolji, to je to. Gde, gde bre ova kuća, evo je tu. Dobro, policija me nije videla, jel da? Gotovo, izgubili smo i policiju, ljudi. Ništa, ja mislim da ću ovdje da završim video. Vidjeli ste što se dešava sa Franklinovim autom, zato je ovo najbolji auto. Hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe, ja ću ovdje da ga parkiram. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav, ljudi!